să... Cred că se coboară în asta. Okolje, ma da budeš pristrasan, slobodno ti mene oceni kako ti misliš. Zanima me kad si ti u pitanju, ako to je 60 bodova. Sve ostalo mogu da komentarim. Uopšte ne pravim pitanje. Pa mislim, znaš, ti... A pazi, ako slučajno vidim nešto onako, naš, nešto da prokomentarišem. Dobro, ali nemoj sada mi, brate, da trajem strah večeras za nas. Nemoj, molim te. Nemoj zajebavati. Evo te, pa gledao si mu u onim izdanjima, sve pa ti nije smetao. Sad treba da se plašim da nastupam. Šta da mi ti nešto ne zameriš? Pa nije, generalno si mi sve rekla, to je tako, a? Nema šta. Ti si gledao Teodorin spot? Jel ti vulgarno nešto tu? Tere ti odigram koreografiju da vidiš da ako ti ne smeti da neću ni da nastupam. Molim te, ako ne zajebam. Znači, molim te, ja neću da imam strah večera da se svađamo, nešto da mi zameriš, otkud znam. Neću ti zamerim. Molim te. Što da ti zamerim? Zato što se znam, zamerit ćeš mi nešto da ćeš da kažeš nije mu trebalo ovako, trebalo onako. Otkud znam više, ajde. Sad mi te ova Tara izervirala. Pusti to, ajde, znači odradi to kao što ste zamislili. Ja znam da ti nisi vulgarna, ti se ne oblačiš vulgarno, nema razloga da budeš vulgarna na sceni. Nema razloga, ti to znaš. Ja budalo uzijem tres. Treba sam izaberem Labudovo jezero, odigram balet, pa. Ne. Nikud si čute i čao. Da gledaj ovako u mene i da... Ne. Generalno nisi vulgarna. To sam ja. Ja tako igram na žurkama. Ja sam takva devojka. Ja nisam devojka koja će da igra s bojem, još ne znam šta, da pijem, ne znam, da pevam Harisa Džinovića. To nisam ja. Pa zato što mi govoriš, ako bude nešto, bilo ja ću. Ja ću prokomentarišem šta. Pa dobro, hoćeš da... A sam rekao da ću da kažem nešto ružno. Pa, znam ja tebe. Jel? Da. Ali ja ti kažem, ja koliko znam, nije ništa tumač. Pazi, i da bude nešto, ne znam nija šta da bude, ja ću da prokomentarišem kroz šalu. Brate, gledao si meni, moji sami nastup, svidalo ti se, uživo si. Nisi reč progovorio za pravo vreme. Dupe mi je bilo golo na sred bine, koliko ljudi... Dobro, Luna, šta me sad prebacuješ, ne razumem, šta hoćeš sad? Ne prebacujem ti, kažem ti samo da neću... Neću ništa da uradim, šta je s tobom, opusti se, nastupaj kako god hoćeš, bre, brate. Što se deraš? Šta hoćeš sad da pokažeš? A moraš da se deraš? A šta hoćeš meni da kažeš, šta mi pokazuješ, šta mi objašnjavaš, ne razumem. Pa zato što hoćeš od mene? Pa hoću da ti kažem. Budi kako hoćeš, čoveče, provežbala si, radi šta god hoćeš, Luna. Neću da komentarišem ništa. A, okej, neću ništa. Ne, treba da komentarišeš. Neću ništa. Ne, rekao si komentarišeš ako nešto ne bude bilo. To je negativno. Neću ni bodove, ti dam neću ništa. Eto. A što se ponašaš to? Pa kako se ponašaš? Ko je rekao da ćeš ti to, da ti ne treba to da radiš? Ti si rekao da ako ti se nešto ne bude svidelo, tako si rekao. Ja komentarišem večeras, ću ja budem da se potrudim malo, da se zezam, da se sprdam i bude interesantno. Pa tako reci. I to je to. Pa tako reci, pa ti to meni nisi rekao. Jesam, rekao sam 600 puta svima, znači ja sam poenta. Meni nisi to rekao, ja mislim nismo bili zajedno kad si ti bio izabran za žiri. Ja ne znam kako ćeš ti fazonu da Znaš, pazi, slušaj, znači, pevanje, ko sam ja, komentarišem i pevanje i igranje, ko sam ja? Dobro, ja samo ne želim da meni bilo što zameriš. Briga me za drugo. Šta da ti zamerim? Jesi ti normalno da ti ja zamerim bilo šta na... Kako god da izvedeš, ja ti neću zameriti ništa. Kako god. Šta se tripuješ ti? Ti zamerim. Ja ti lepo kažem, ta guzica je moja, razumeš? To, da li ćeš ti da budeš vulgarna na kraju krajeva? To je tvoj problem, nije moj. Radi šta hoćeš.
se razumemo, ne, uopšte, ne razumemo se. Razumemo. Pa dobro, onda, lagano. Ja ću se sprdan, se zezam da probam da bude, pošto će budu i Miće i Zorica tamo i ko još, Đedović. Oni će gledaju da, znaš, ko zna u kom će fazonu. Ja gledam da to, da to malo okrenem na šalu, da bude nešto malo zanimljivo. Ako uspem da uhvatim nešto interesantno. Da, evo opet, sad te Tara napunila sranjima i udri po Marku opet. Ne, nisam ja, udri po Marku, samo ti kažem da ne... Ti mi si mi prvi rekao, pazi kako ćeš guzicom, pazi kako ćeš ovo. Ne, ja pitam, ja pitam, hoću da znam. Hoću da znam. Samo hoću da znam, šta je to strašno. Ja tebi ništa tu ne mogu da zamerim, ona. Šta ti zamerim? Ti misliš da tako treba, to je to. Eto, šta, ako ti misliš tako da treba, onda... Pa, a jel tako misliš da treba? Pa zato što ne radim ništa loše. Pa okej. Okay. Igram uz pesmu s koju igram i na žurkama. Pa okej. I devojka u spotu je bukvalno i top izgleda tako kako to radi. Ali okej, okay. Tako i nastupi onda, to je to. Ja ne znam što se ti plašiš bilo čega sad i praviš frku bez veze. Ajde šete, ajde. Neću da šete. Ajde, polazi vam, ajde. Neću da šete. Hoćeš, moraš, ajde, polazi. Neću, pusti me. Brate, mili, nevjerovatno si. Punam ti se za rebi nastupala, znači, uopšte mi se ne nastupiš. Zašto? Zato što si podlegla pritiscima. E, sutra budi pevačica, budeš kurac. Ajde, ne zajebaj više s tim, brate. Se dernješ na mene. Više. Ne, ko se dernja, Luna? Ko se, a šta ti pričaš za mene? Šta ti sam pričala za tebe? Pa, što moraš da se deriš? Da si slušaš, ako, ti deriš tebi kažem, non stop, već godinu, tri meseca. A ko tebi kaže šta, bilo šta ružno, bre, brate, šta ti je? Rekao sam da će bude sprdnje večeras i to je to. Nisi rekao. Šta si ti mislila? Kako ti mene doživljavaš? Ja stvarno ne kapiram. Ma briga mene, kako ćeš ti da komentariš? Ja ti kažem da ti meni, briga me za ostale ljude, kako ti nije jasno to. Ja hoću da ti meni ne bude posle nastupa, ja, Luna, odvratno je bilo, katastrofa je bilo, ne znam ja šta. Neću to. A što se plašiš? Pa zato što se plašim, eto. Što? Zato što znam, eto, da će tako da bude. Pa čekaj, onda očigledno preteruješ negdje. Ne. Pa onda? Nego zato što otko znam više, ne znam ništa sama više kako treba da se ponašam. Pa onda se opusti, jebote. Ako ne preteruješ, opusti se. Je li okej? Ne znaš ni sama kako treba se ponašaš, jeste. Ja smatram ako i njima to nije ništa, razumeš, Nini i Milici, što bi sad za tebe bilo to vulgarno? A zašto sam ja kurvetina? Ko je to rekao? Pa eto, ja kažem. Pa misliš, katastrofa, evo. Pa što tako pričaš, Luna? Ako njima to nije ništa strašno, šta je tebi strašno? I što je sad ti to tako, i što se plašiš? Kad se njih dve ne plaše da iznesu to na način na koji treba da iznesete, ne razumijem što ti imaš taj problem. Zato što ona nemaju pritisak koji ja imam uvek. Šta god da rade. Treba da sedim u stolici i da se seram nešto. A ko to kaže, Luna? Ja sam debil. Ko me terao tu pesmu da izabere? Što sad, bre, jebote? Pa čekaj, jel moguće da ti sad toliko padaš pod pritisak Tare, jel? Si ti normalna? Jesi ti normalno da te pitam? Jel shvataš šta je ceo problem ove rasprave naše?
Jel shvataš? Ne. Kako ne shvataš? To što ti ona rekla, od tad si promenila totalno ploču. Do tad je sve bilo super i do tad si mi rekla sve šta i kako i šta, kakva je varijanta i sad sam ja problem tu. Nisi ti ko kaže da ti si prebacila problem da sam ja. Da, nisam. Da ću ja da te komentarišem nešto, da ćeš ti tu da se uvrediš, da ti zameram i slične stvari. Ne, nisam. Luna, ti to radiš. Ne, nisam. Ti to radiš, Luna. Ti to radiš, nemoj to da radiš. Ne, nego si ti rekao, ako mi se nešto ne bude svidjelo, ja ću da kažem. Tako da komentarišem, ne. Ako nešto bude video, ja ću da komentarišem. Tako sam rekao. Prestani više da mi ubacuješ reči u usta. Dobro, a šta to znači? Šta to znači? U prevodu. Da se sprdam. Dobro, okej, onda ja nisam razumela. Pa da se sprdam. Ja ne planiram uopšte da budem ozbiljan komentator u živiju večera. Pa ni ne treba da budeš ozbiljan. Što on je za drugovizije, niti su pravi žiri, niti su pravi učenici, niti bilo šta. Niti ja mogu da komentarišem nečije igranje, ni pevanje, ni bilo šta. Ne mogu. Ja mogu samo da se sprdam, eto, pošto sam tu kao sprdnja i to je to. Ja, brate, brate, aman. I šta hoćeš sada da postigneš? Šta? Ništa, hoćem se loše. Jel se ljutiš na mene? Ne ljutim se na tebe, ljutim se na sebe. Što sam izabrala tu pesmu i to je to. Dobro, hoćeš da ne nastupaš onda? Brate, mili, šta je s tobom, Ljubot? Što se osjećaš loše? Zato. Što znam kako će da svi komentarišu. Ko? Pa svi. Nije upaljač kod mene, ne znam, nekome sam dao. Ne znam. Kako tebe, brate, taj pritisak pojede odmah. Evo ti jedna rečenica, tebe sruši odmah. Znači, ti ne postojiš. Nakon jedne rečenice ti ne postojiš. Oni te ubiju jednom rečenicom u pojam. Ja ne mogu da verujem to. Jebi ga. Pa šta jebi ga, brate? Izdigni se više u pičku materinu, evo. Jel ti smatraš da preteruješ? Ne. Tačka. Ne znam, u stvari. Šta ne znaš? Ne znam. Šta? Ja više ne znam šta je granica dobro do loše. Ja se plašim svega više. Plašiš se? Da, plašim se. Pa onda Labudovo jezero. Pa trebalo sam. Ako se plašiš, Labudovo jezero. Trebalo sam. A brate, šta druga ti kažem? Evo je tako, ja ne volim kad si tako, stvarno. A ja baš volim. Pa ja ne volim. Pa ja baš volim kad se volim. Pa izdigni se, ženo. Čuješ? Alo? Molim. Hoćeš da se izdigneš? Izdigneš. I da odradiš to profesionalno? Radit ću, hoću da malo... Šta? Budem... Šta? Neki korak ću možda da preskočim, eto. Da preskočim? Za sebe, da. Znači, ipak smatraš da malo preteruš? Ne, vidjet ćeš na drugi, na Milici i Nini, eto. Ali ja ih neću raditi. Što se mene tiče, Luna, apsolutno ne moraš. Ako ti smatraš da ne preteruješ, slobodno. Čekaj sekundu. Nina, ajde dođi za kunu, molim te. Pa nemam pojma, ono spotu se mazne, tako nešto. Ajde, je li naša koreografija po tebi vulgarna? Pa ne, nemoj mene gledaš, brate. Ne zbog nje. Nju Tara istripovala, brate. Zbog Tara, što je Tara rekla zbog uzice. Što se mene tiče kako god... Jer naša koreografija je bezobrazna i vulgarna i ružna. Pa znam, ja to kažem njoj. Ako su Nina i Milica dozvolile bez problema da urade tako nešto, što si ti sad toliko jedeš? Ona se sad istripovala je Taras jednom rečenicom, ja to sebi kažem nikad.